Spomenuo si podršku, ovu ogromnu euforiju koja je u gradu i ljude koji te prate. Sad me zanima koliko je tebi teško da zadržiš fokus, recimo u Banja Luci na ovakvom turniru i da li je možda komplikovanije čak nego na nekom Grand Slamu? Pa nikada nisam igrao u Banja Luci turnir, tako da će ovo biti za mene jedinstveno i novo iskustvo. I jako mi je drago što ću doživjeti da barem jednom odigram u Banja Luci, kažemo na zvaničnom turniru, jer to sam od uvek želeo. S obzirom da sam 2009. godine ovdje kada sam igrao egzibicioni meč sa Viktorom Trojickim doživeo jednu od najlepših atmosfera koje sam nikada doživeo, iako nije bio zvaničan meč, ali eto, imali smo taj egzibicioni meč gdje je bilo nekoliko hiljada ljudi u dvorani koji su nas dočekali na predivan način, tako da to su neka lepa sećanja koje imam sa sobom i nekako od tada sam stvarno želeo jarko da učestvujem na turniru u Banja Luci, a tu ukazala se prilika sada da kažem u ovoj zadnjoj fazi moje karijere, tako da ne znamo šta budućnost donosi i gledat ću da uživam što više mogu i da svaki meč, što se kaže, svaki meč više koji budem imao ove nedelje će biti poklon na neki način i za mene i za ljude koji će doći da me gledaju. Tako da u tom kontekstu je stvarno ova nedelja posebna i samim tim i moj pristup turniru će biti drugačiji u tom kontekstu. Naravno, ja želim da pobeđujem svaki meč u kojem učestvujem, ali želim također da uživam u svim momentima i van terena u toj da kažemo, razmeni i komunikaciji sa ljudima, jer toga već ima dosta u ovih manje od 24 sata koliko sam u Banja Luci, a bit će još više i eto, radujem se, nadam se i nekom boljem vremenu, lepšem vremenu, da još više naroda dođe i da svi zajedno slavimo praznik i uskršnji praznik naravno, a i praznik sporta i tenisa u Banja Luci.